Od naredne nedelje Gradski štab za vanredne situacije počinje čišćenje potoka i kanala na teritoriji Pirota. U planu je da se očiste i urede kritične tačke, odnosno kanali i potoci, koji su svojim izlivanjem tokom januarskih poplava izazvali velike štete. Prema rečima koordinatora štaba za vanredne situacije grada Pirota Sretena Savova, bit će očišćen kanal Rogoz, deo Bedema kod mosta u mesnoj zajednici Rasadnik, reka Bistrica do tvrđave Momčilov grad, Rasnička reka uzvodno do nadvožnjaka. Štab ove godine za realizaciju plana i programa ima na raspolaganju 4 miliona dinara. Neizostavna je saradnja lokalne samouprave sa javnim preduzećem Srbija vode i putevima Srbije, ističe Savov. Mi smo slali već neke dopise ka ovim preduzećima, kao i za koridore, također imamo prepiske sa njima i zaista očekujemo da, što kažu i po zakonu, po slovu zakona i po svim drugim kriterijumima, treba sesti, razgovarati i videti kako koje probleme na osnovu naših procena ugroženosti, a i na osnovu našeg dugogodišnjeg iskustva na pojedinim prostorima, kako možemo i na koji način da umanjimo rizik od poplava, a da pritom, ako ovde spašavamo meštane, domaćinstva, imovinu, da ne ugrozimo na drugom mestu. Kako izbalansirati i upravljati, ono što kaže upravljanje rizikom. To ovako malo možda deluje apstraktno, ali upravljanje rizikom upravo jeste to. Kako proceniti situaciju i kako usmeravati tokove vode da bude najmanja šteta. Deo sredstava iz budžeta štaba koristi se i za nabavku opreme i tehnike. Tako je štab ranijih godina pomagao vatrogasce, spasioce, radioamatere i druge organizacije kojima je bila potrebna podrška za rad u vanrednim situacijama. Ove godine gradski štab sa 500.000 dinara pomaže pirotske ronioce i nabavku opreme za opštu bolnicu Pirot. Već smo usmerili određena sredstva, oko 200 nešto hiljada, za nabavku opreme za ronioce. I rekli smo im da vidimo da i u narednom periodu sarađujemo na tim nekim našim planovima, da mi vršimo procene šta tu treba za zaštitu Pirota i građana Pirota, koje je njihovo mesto i uloga u celoj priči kad zajedno radimo na nekim poslovima i koliko, kako možemo mi to da finansiramo, što je iz naših izvora, republičkih izvora, donacije i tako dalje. Također bolnici smo dali u sklopu ove epidemiološke situacije, bilo je potrebno kupovina određene opreme, tehnike za zdravstvenu zaštitu i tu smo usmerili sredstva. Savov očekuje da će u narednom periodu biti formirano dobrovoljno vatrogasno društvo, čiji će glavni cilj biti podrška vatrogasnom bataljonu u gašenju manjih požara i logistici. Ovo društvo imaće 20 osoba koje su spremne da reaguju u vanrednim situacijama i pruže pomoć građanima.